Alek donira 2 evra, kaže, proveri Braco Gajić kanala kako on pare uzima, pogleda preglede svaki dan klip. Ajde, brate, ajde, da vidimo. Braco Gajić, evo ljudi, sad ćemo zajedno, sad ću ja da procenim koliko bi mogao Braco Gajić da uzima mesečno, jel može ljudi moji? Mislim, prvenstveno ne snima svaki dan, ali dobro, opet je aktivan. Stream Klimbert97 se zvao pre na YouTube-u. On je bio moj fan. Svašan Blade, ajde ljudi da vidimo, da li mogu da... Braco Gajić, Braco, da vidim, ako budeš gledao nekad ovo, da vidim... Da li ću biti približan da vidim koliko zarađuje Braco Gajić? Jebote led, ono jako dobro uzima, samo sekundu vidim koliko ja imam pregleda. Dobro, ja nisam izbacio klip 2 mjeseca kako treba. Simi, mjesečno imam 1.600.000 pregleda. Kad snimam aktivno, mislim da sam najviše imao oko 4-5-6 miliona, ono najviše. 4-5 miliona. A Braco ima 20.000. Jel njemu YouTube kanal za YouTube Kids ili šta? Mislim, no hate, samo pitam. Nije. Strogo zabranjeno svako kopiranje videa i audio snimaka i postavljanje na drugi kanal ili nešto slično. Ajde, evo, sad ću da iskopiram, lupim i strajk, ajde. Evo. Ha, mislim, šta, čemu to, brate? Pusti ljudi da zarađuju. Kaže, molim da budete dobri, kliknite subscribe, neću biti dobar. Mislim, dečko se trudi, stvarno, svo poštovanje imam za Braco Gajića. Stvarno, ono, verujem da su klipovi dobri. Ja ne gledam, na primjer, ove klipove, evo, ovo sam gledao u streamu, jer ono, dobre su ideje, dobri su thumbnailovi. Znači, stvarno, dečko, ono, ovaj, radi, to je, ali, dobro, nije baš puno aktivan. Pa, pazi, Braco Gajić mesečno uzme od YouTube-a, recimo, minimalno 10.000, od pregleda. E. A ja pričam, neko će ga ubiti. Ali ne znam, zajebam se, ne znam stvarno, ne mogu da skontam zato što ono opet, ne znam koliko mu dužina klipova, koliko je ovo, 17, 20 minuta, 18, 20 miliona pregleda mesečno. A može se tu isto... Mama polja, ajmo! Pa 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 pa! Ej, alo! Skar, skar! Ma ne dnevno 10.000. Nema ja hvala na 10 evra, jednom Zorane na spanje. Zorane na spanje! Hvala puno brate na 10 evra. Neko kaže si mi kao 10.000 kurca, ba brate... To ti je, ona, ja sam rekao moje mišljenje, jer ja znam koliko otprilike se uzima na koliko miliona pregleda pare i ono. 20 miliona pregleda mesečno, znači mesečno uzme bar jedno 10.000. To je minimalac da će uzme. Može otići do 20.000. Mislim da 20.000 je maks. Ali mislim da jedno, minimalno, neću da pričam. Ali, ne, pa doniru lik i pitao me, kaže, proveri Braco Gajić kanal. Eto, proverio sam, teo si da vidim.